Da li su Suvati na Midžoru ugroženi? Za sada? Pa ja ne mogu kažem, mi smo bili ovdje na ovom drugom lokalitetu, tamo nismo mogli da priđemo jer je to požarena površina, gorilo je sve to, sad puno dima. U jednom trenutku je opasniji dim od plamena, jer guši ljude i to je izuzetno velika količina ugljen dioksida, ugljen monoksida već, tako da su morali da se evakuišemo. Mislim da ćemo, treba nam kiša i treba nam sigurno voda iz vazduha, to je definitivno, to sam slušao i profesionalce koji su pričali sve vreme o tim stvarima, ali to već je na državi da reši. Jer ostaće tu dosta panjeva koji će da tinjaju, da se opet razgorevaju, tako da mislim da je to problem, ali eto, to neka reša ove stručne službe. Još uvek je rano da se govori o šteti, ali šta je od vaših šuma gorelo? Koliko otprilike? Da li su bili četinari ili nešto drugo? Četinari su goreli, ali to su pojedinačna i eventualno grupomična stabla. Dekra izgorela, što je možda i jedina sreća u svemu tome, obnovit će se pašnjaci, ali ne na ovako, na ovaj način. Nije došlo do kompresa, tu smo uspeli, nadam se, opet vam kažem, ne mogu da pričam i ne želim da pričam o procentima, o tome nesanirano, kad se stavi tačka, vidjet ćemo sve te šta, još uvek se brani taj kompres. Iako je ugašeno skroz, da pomalo dima negde, brani se taj ulaz u veliki kompleks Arbinja i Cvrčevih šuma, tako da ćemo sigurno još par dana gore da dežuramo, možda bez razloga za neke, ali uvek sa razlogom, ili dok ne padne kiša, već sneg, ne znam. Znači, aktivno je vatra iznad Toplog Dola prema Midžoru? Nisam vas čuo. Aktivno je vatra od Toplog Dola prema Midžoru, je li tako? Jeste, još uvijek ima vatri dima, sad ne znam u kom domenu, ali jeste, sve snage su koncentrisane, branit ćemo na tim putevima, čistimo te puteve zastinja i to je neka strategija, pa ćemo vidjeti šta je kako.